koja je sad etno restoran. Ovo je moj čukum deda, moj Milija. Ozbiljno je. Snima. Padneš samo? Prođi. Bravo. Pik za kupanje. Za YouTube. Ali... svi ste me izdali. Jeremičić i nazad, možda i to. Malo džipom, mnogo dobro. Čekaj, daj mi samo guc vode, ja sam želim, niđa, nešto. Bravo, bravo. Ajde, evo idu. Ti si da manje jedeš brzu hranu, malo više se znojiš. Cijelo takmičenje. Pa u Formulu 1 ne mogu da završi. Pa ne mogu, pa njima nije cilj, ako neko neće niko da mu pomogne, znaš. Kakvi su, Velika ovdje garađovka. Dobro, uzet ću ja malo. Nadam se da si uživao. Hvala puno I da na su pozivu. gosti uživali. Jasno. I doći ćemo ponovo. Hvala Bogu da su živi zdravi. Jasno. Možda ću ja to